pojesti ćemo dalje. Ajde. Ne, naša. Evo, gdje su? Gdje? Ja bi to, idemo kasno. Zapali, kaj se zove? Rekamo kako treba, da plavu boju, jedan pa drugi, tako neće. Sad drugi, ajde. Ajde, drugi. Ajde od mene. Tako. Sve pusti se na guzu, ajde. Uhvatiš. Bravo. Kako bila? Ide Duka, ide Duka, ide Duka, ale, ale. Za malo da padneš, je. Šunče ti poljubim, kaže. Hodaj, brate, normalno, šta ti je? Jako je strašno. Pa dobro, malo ga stisni i pomeraj ti nogama. Kako tebi odgovara. Evo kakav ću ti klip napravim, ne? Ajde, jedan pa drugi. Kao da si bebo. Hrčak moj. Ajde, ispre... Šta je bilo? Jel te boli ranica? Dobro. Bravo! Može? Slobodno. Hodaj onda po ovome. Držiš se za to gore i hodaj po... Tu se samo opusti i hodaj kroz to. Ha? Stresno. Kupit ću ti antistres sok. Bravo. Hodaj ovako, kao ninja. Ajde, Doki. Gde? Nema pčela, ajde slobodno. Evo, ajde. Evo, držim ti, ajde. Ajde. Wow. Bravo.
E tu sad odmah prebaci na ovu sljedeću. To su ti dve klatkavice. Bravo. I sad isto i to možeš odmah ovdje da zakačiš, znaš. I sad. To je to. Pusti se sad, pusti se od toga. Pusti se. Vidiš da visiš u stvari na tome. Dunja ide na izazov 3. Izazov 2 je uspješno prešla. Bravo. Neću, ajde. A slobodno ga šutni. Staneš jednom nogom, šutneš ga drugom, prebaciš ga samo nogom iza sebe. Bravo. Ajde, još jedna. Evo je sad tvoja omiljena prepreka. Bravo, Duko. Bravo, Duki. Bravo! Na kanap. Ajde, ajde. Bravo, Doki. I sad opet se kači, sad skroz prođe vamo, prođe, ispred i kači se skroz gore za tu gornji sajt. Pa to je najlakše, kažem ti ja. Dobro, zipline je za najveće uživanje. Ajde. Pa gazi na bure, čovječe. Ne bi smjela da gaziš po ovim. Samo po burićima. E tako probaj, nagni se malo više pa onda pokušaj da dohvatiš bure. Dobro, ajde, okej. Dobro, jeste, mali ste vi, to je za malo veću decu.
Drži se sa obe ruke, se drži sa taj što držiš levom. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, još malo ti je ostalo. Ajde. Slobodno, ne možeš da padneš, ljubavi. Tato! Zato to je red. Bravo. 4, sad. Noge gore. Bravo. Samo se opusti i diši. Udahneš na nos, izdahneš na usta. Bravo. Možda se malo više pomera, ali ništa, samo hodaš. Tako. Ovako. Bravo. Dobro, ovo je najteža četvorka, nema. Tri, 4, sad. Uhu! Možeš i da pustiš to. Bravo. Ajde, ljuljaska. Ajde. Sad ne smiješ. Pa uhvati se za sajlu, ajde. Ali je teško. Možda se držiš i za te i hodaj, ajde. Da mi pojedeš celo belo meso. Možeš da preskočiš tu ako hoćeš. Pa samo da prođeš ovdje i odmah staviš nogu. Uhu. Ajde, jedna pa druga noga. Gore se uhvati. Tako. Bravo. Kao ninjica moja. Ja. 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 Bravo. Nije još. Aha. Da ti nije lakše ovako da ga zakoračiš. Stani sad ovdje nogom, ajde. A ovu ne možeš, vrati se. Vrati se, ostalo ti ovaj. Stani, stani. Tako, sad nogom samo prebaci ovu da. Nogu prebaci, ajde. Tako, bre. Isto tako nogom tu, da.
Jej! Ajde, krenulo, može? Noge da udare vamo. To. Koči. Ote. Ne moraš za sajlu, drži se za ove kanape, te, tako. Hvataj sljedeći kanap. Kanap hvataj, to. Dobro, stani. Tako, hvataš sljedeći kanap. Tako. Dobro, malo ćeš da istreseš kad pređeš tamo. Ostalo ti je posle još 2 zip line i to je to. Ajde. Više se oslanjaj na noge nego na ruke, da te ruke ne bi bolele. Pa hvataj sljedeći kanap, čovječ. Ajoj. Sad sam ti brat postao. I brat sam ti postao, kada ne mogu brat. Jeste, još veliki, još mali zipline i veliki zipline i to. Ajde, pređi. Ajde, sad ćemo da vidimo. Bravo. 4, sad. Uhu!